Pozdrav, braćo! Dobro došli na live. Sedite, udobno se smestite. Šta mi nas, hapsimo sve? Sve pretresi. Opa! Dobar, dobar, leteći star kolega. Jesam. Mekan je BMW. Vamo, doći ćete, čečeš! Radnici banke nek uđu unutra. Gospodine, vama malo fali metkova ovdje, koliko ja vidim. Kako vi znate koliko metkova imam kod sebe? Imam. Slaban si. Zahvaljujem. Šta ako si zapisao kako znaš koliko si metak ima prvo uopšte? E, ne pravi se pametan. Ljudi govaraju, nemoj da postoje... Pa pitao sam pitanje, šta kako čovjek zna koliko si metak? Izvadio sam šanžer i video. Dobro. Šta će ti u cevi metak? Nisam čuo, možete ponoviti samo pitanje. Šta će ti u cevi metak? Ostao, izvinjam se, ostao streljane, nije problem, pišite kaznu, nije, ne smeta me, plaću ću. A gdje si ti našao taj pištolj? Kako našao kupio? Malo prije smo te zaustavili, nisi imao niš kod sebe. Imao sam kod sebe, u isto vrijeme. Pitali ste me ili imam dozvolu za pištolj? A? A kako ste... Kolega, da li imao pištolj? Načelniče, ništa nije imao, zaustavljen je na autoputu i nije imao ništa kod sebe kad smo ga pitali. Ja. Za njega ste tražili dozvolu bili? Jeste. A, izvolite. Gospodine, u kojoj firmi radite? Ja sam suvlasnik IT firme, mene pitajte. Red, red. Koja je vaša firma? Ja držim Bauštelu. Da, da. Bukvalno svaki levi čovjek u ovom gradima. Vidi kako šeta ovaj... Alo, Bolan! Ispravi se! Sam da izađem kolike. E ti on isto obezbeđenje? A jeste, novi, vidi ga, ko te ta PR zove. E on ti čuva banjice. Idemo, kako? Koliko imaš para ti ovoj banjice? Kako? Ispravi se kad ti kažem lijepo hodaj muški, nemoj mi tako ko se kapersa. Pa hodam, vidiš? I kuku u mene majko. Palo je vam kuki na glavu. Pa pored njega ima da vam ovo... Tvoj brat. Brate moj, ispravi se ti ja li ispravljam. Nemoj da se sramiš, pa i ti si hodao nekad tada. Ljubim ti usta, ti ljubim. Kad su se prije guzu nije smetalo. Pa gdje što guzu? Kada smo hodali svakakvi. Dušta. Stani tu. Stani tu. Tu stani! Koja men banka? Ostavi od ključa, alo. E pa da vidim, ajde ako krenete vozilom u vodu. Ajde. Krenut će. Biće veselo mislim. Samo ću vam toliko reći pošto nismo klonovi. Pa čekaj me. Ja vas ljudi pitam gdje je čovjek koga je komandir stavio u auto, da li se vi drogirate? Da ljudi nemaju grama mozga, izveli ste čovjeka vezanog i nema ga niče, ja ne znam što je ovo. Pitam vas lijepo gdje je čovjek koji je priveden, koga je vozio, nek se javi sam dobrovoljno. I juče, ista situacija. Ja ne znam nikakvog Dušana, nisam tražio. Ti ovdje... Ne znam kako, aj ču... Da nisi ti neki pacov pa čuješ do oće! Što je ovo majko mila? Ništa, idemo. Drska ženo plava, reci. Drska ženo plava, poludela mi. Moćeš da ga mlatiš ako hoćeš, moći ćeš. Ne, ja bih ga likvidirao. Ajde, okreni se. Andreja Pirlo, bože. Može se okrenuti. Evo ga, okrenu si ga, dobro je. Načelno, šta će biti transport zatvorenik? Kao nov, kao nov. Ne, još. Kako sam ga namjestio, da? Uredio sam pripremio vozila u garažu. Ponovo polovit puška u rukama, ništa, on ne je 5%. Ja puška u rukama, on ne je 5%. Konta? Koji si ti Zorane manijak? Pa šta? Da li da ga vodim u ćeliju? Da što stavim da je radim, znam. Da, kad si ga slikao. Tog mutao ga, nemoj da je mutao, šta pričaš tiku? Pa ne, ne, znaš ono, pitat ćeš ga če, šta je on, da. Ljudi moji, to bi bilo to što se tiče live-a. Nadam se da ste uživali. A mi se vidimo. Ljubi vas, brati, voli. Peace out.